Dobro jutro i dobrodošli u novi vlog. Stigao mi je moj batica. Evo ga, žvaće tamo. Ja dođem ovako i kažem, zemljotres, bebo! Da se najavi. Mislim da će me mrzeti kad se bude radila. Zašto ti se plaću? Ne, da bi ja ovako počela da mi suši. Maki. Prvo pitanje dana kaže. Izgubila sam. Aha. Znači, ja ti kažem. Ja nisam htjela. Šta te Marina nervira kod mene, a šta voliš? Oh. Poručila sam joj doručak. I meni je tu moj doručak. To inače nisam podelila sa vama. Sad ću vam pokazati. Ćao, batice. Pošto ona jede neku kajganu i piticu, sad ćete odmah uvidjeti video Nekom je život majka. Nekom je život majka. Dakle, Marinin doručak za Marinu i bebu. Kajgana. Pita sa Heljdom, ludilo. A ja sam dobila od tatine Totally Wellness, sad se šalim, naravno nije ovo ona razlika majka i maćeha, ovo je jako ukusno i fino. Dobila sam da testiram tatinin Purple Premium novi koncept obroka koji podrazumeva da 5 dana u nedelji ona ljudima dostavlja 3 obroka koja su veganska i gluten free i ovo je doručak današnjeg dana. Ja sam testirala i njen petodnevni detoks koji je ludilo i stvarno se osjećate super posle toga i onda rekao hajde makar još nedelju dana ovoga da probam i da dam svoju stručnu ocenu. Marina me gleda u fazonu čemu si ti stručna kada je hrana u pitanju, ali po degustaciji. Ti si baš stručna za hranu. I ja volim s vremena na vreme, nisam vegan, nisam vegetarijanac, nisam gluten free, ništa od toga nisam, ali volim da s vremena na vreme probam nešto tako ili probam neki detoks jer se prosto osjećam posle toga ko da mogu da letim. Ako nema 3 jaja, ne znam kako bih letala ih. Ja se izvinjam, baš naravno. Ovako gde vidite, ne biste ni rekli da je tako veliki stomak, a onda okreni se malo, okreni se matice i vidite vi kako je. Inače, beba je devojčica, pitalo me nekoliko devojaka, da li Marina čeka dečaka ili devojčicu, čeka devojčicu. Devojčica. Marina, koji si mjesec? Osmi ušla sad. Osmi ušla. Pogledaj. Joj, baš. Pošto sam ja u fazonu da bih voljela da se beba malo češće meni javi i da nešto šutne i to, ja dođem ovako i kažem, zemljotres, bebo! I onda se ona javi. Mislim da će me mrzeti kad se bude rodila. Ne nego, beba se rodio, gol! Maki, prvo pitanje dana kaže, kakav odnos ste imali u detinjstvu, a kakav sad? Da li se nešto drastično promenilo? Pa sve se drastično promenilo, ja sam odrasla tako da smo... Sad imamo normalno, sad imamo odnose, a nismo imale odnose. sad lepo kad se svađamo, sad lepo razgovaramo, sednemo, svaka kaže svoje argumente, lepo dobijem priliku da izgovorim šta hoću. Ona izgovori svoj monolog, a ranije je bilo samo njen monolog i moje plakanje. Plačem ja i sada, ne razumete pogrešno, ali znam da pričam preko plača, naučila sam. Znači ti kažem. Ja nisam htjela. Nas dve smo 6 godina razlike, ja sam starija i ja sam nekako uvijek bila kao mama Marini. I ako imate mlađe sestre od kojih ste starije i toliko, nemojte to raditi, budite drugarice koliko god možete, imajte razumevanja. Ali realno ranije smo stvarno se svađamo i nismo se toliko ni družile, ni provodile vreme zajedno, imale smo različite društva. Pa dobro, velika je razlika, mislim velika. U nekim godinama je velika razlika. Ali tačno je tolika razlika da ona je prešla neki period odrastanja u koji ja tek ulazim i onda... Uvek je taj jaz između nas bio. Bežale smo jedna druga. Da, bukvalno smo bežale. I onda se nekako desilo kad je Maki imala oko 20 godina, da je bilo u fazonu, ooo, pa vidi, baš je zanimljivo se nas da je družimo i baš je super da pričamo i tako. Marina je inače najzabavnija osoba tipa ikad i s njom je stvarno divno pričati na 1000 tema, s tim što, naravno, kada postoji ta razlika, onda je to drugačije, a sad kako smo obe odrasle. E, kaže ovako. Ko je mamina, ko tatina čerka? Šta vas najviše nervira jedne kod druge, a šta voli? Ko je mamina, ko tatina čerka? Ja bih rekla da si ti tatina čerka. Ja sam jako, jako slična karakterom tati i nekim ponašanjima, Marina je mnogo više slična mami. A
što se tiče fizičkog izgleda, obrnuto. Da, kaže da je obrnuto. Da, Tamara je sličnija mami, a ja sam tati. S tim što ja sam nasledila tatinu originalnu usnobila, tako da ja sam sad uvijek nekako više ličila na tatu. To čelo, te oči koje se tako skupe, imala sam usnu na tatu, Marina i mama imaju prirodno tako puno usne fino, ali kažu da Marina estetski više liči na tatu, ali definitivno smo karakterom Marina, mama i ja, tata. Šta te Marina nervira kod mene, a šta voliš? Prijemno zbog što te nervira, ne brinu da će biti loš. Pa to mi je problem. Ne mogu da smislim, šalim se. Više ne može toliko da mi iznervira ništa preterano. Ono što mene generalno može da nervira jeste neka vrsta netrpeljivosti prema tuđim stavovima ukoliko misli da je baš samo njen ispravan i da samo njena priča postoji i ne možeš ju objasniti da ti se tako ne osjećaš i da ti imaš druge potrebe, drugu vrstu razmišljanja. Eto, to recimo može baš onako da mi izbaci iz takta. Jer ja sve razumem, ja svakoga opravdavam. Tata i ja smo stvarno dve osobe koje smatraju da ukoliko nešto vide da treba da se uradi na određeni način ispravno, da će za osobu do kojih im je stalo da to bude dobro ako tako uradi, mi smo spremni da to ponovimo na 1001 način, 1001 put i onda opet. Jer iz mog ugla, iz moje duše je to ono, ne mogu da, to je moja moralna odgovornost, ja ne bih mogla živim s tim da to ne uradim, tako smo tata i ja, a mama i Marina su pozvanu, okej. Okay. A nas dve, da, nas dve smo mačke koje, mislim, nama je jako potrebno i mama mačke. Mislim, nas dve. Evo recimo situacija, ja znam da iz najbolje namere sada, kad sam bila mlađa, jako me to nerviralo što mi se neko meša u moje stvari. Sada znam da je iz najbolje namere i ne mogu da se ljutim kad je nešto iz dobre namere. Evo, ja i sad pokušavam da opravdam umjesto se naljutim ko čovjek. Jako ti dobro ide ovaj deo, šta te nervira? Šta ti se sviđa? Au! Sve mi se sviđa. Volim to što je stvarno kod njih sve u najboljoj nameri. Oni ne bi ni pokušavali da pomognu nekome da mu ne žele dobro. Znači, uvek je najbolja namera iza njihovih namera. Uvek. Za drugu osobu, promišljeno više puta na koji način može da je se objasni i kaže i dokaže i hiljadu razloga i argumenata. I to stvarno zna da bude jako dosadno. I ja se sa tim slažem kad su životne stvari u pitanju, ono kao stvarno, kao život ti zavisi od toga. A za ovako neke svakodnevne stvari stvarno možete da olabavite malo. Ali generalno je uvijek najbolja namera u pitanju. I ljubav velika, i podrška, i želja da sve bude najbolje na svijetu. Jako je teško išao ovaj dobar deo. Šta mene nervira? Pa nemam sad nešto što me nervira, više me nervira njen svakodnevni pristup nekim stvarima što mi nekad deluje da ne promisli o nečemu skroz dobro, nego onako odreaguje. To je sindrom starije sestre. Da, to mi nekako i nervira me, jau, kako me nervira kada me zove iz kola, pošto Marina nije osoba koja stalno želi da priča šta je se dešava, gde je bila, kako je bila i tako dalje. Ali iz nekog razloga ona i mama jako vole da zovu iz kola i dok su prikačene na ono gde se ni ne čujete dobro, da vam ispričaju ceo svoj život. Istoriju, planove i ostalo. Znači, a ja u tom trenutku radim nešto jako važno, kasnim negde, nosim gomilu stvari, a ona se baš tad raspriča i kažem ja i kaže ova i desilo se ovo i desilo se ono, znači ja na to odlepim bukvalno. Ta mi se sviđa mi se što je Marina stvarno jedno divno stvorenje, jedno blago stvorenje koje ima toliko vrlina i koje toliko ume lepo da se zeza, da bude zabavno, da brine o drugima, da joj bude stalo do mnogo stvari, ima jako izraženu empatiju, da to ne može da bude bilo kako drugačije nego da se tome divite. Kaže, da li vam je sada žao iz ovog ugla ako ste se nekada kao male tukle i svađale? Pa, meni je samo žao što sam što volala... Što nisam više tukla. Žao mi što mi se znala bolje da je mlatim. Šalim se, meni je samo žao što nisam, što sam više bila sa stavom kao da sam joj majka, a ne ono drugarica i sestra. A nisam se sad nešto tukla. Pa nismo se tukle. Ja sam... Brzo je krenula trenira i onda je bilo kao neravnopravno. problem je bio u tome što sam samo žela da se družim s njom.
a njoj je to smetalo u datom trenutku. A ja sam stvarno samo žela se družiti. Jeste, Marina je žela da se druži sa mnom i s mojim društvom. Mi smo bile nekako 6 godina starije i naše priče nisu bile primerene. Njoj koja je 6 godina mlađe, smo bilo dobro, družit ćemo se, ima godina. I evo sad se družimo. Tako da, ako imate mlađu sestru sada, imajte u vidu da stvarno budete drugarice, nemojte nikom biti mama, družite se, pa bože moj, ako su neke stvari manje primjerene, možda postane zrelija, pametnija. Da li nekad batica ne deli isto mišljenje kao ti, pa ti kaže njeno mišljenje, ti ga ne usvojiš? Pa da. Pa i ona meni i ja njoj. I usvojimo i ne usvojimo. Ali kod nas je bitno, jako je bitno u našoj porodici da se mišljenje kaže. E sad, tata i Tamara insistiraju da se i usvoji. A mama i ja volimo da kažemo, pa da ti znaš da imaš još jednu mogućnost o kojoj možda nisi razmišljao, da ipak porazmisliš. Volimo i mi da se usvoji, ali na kraju se naše usvoji. Kaže, koja više brine o karijeri, a koja o ljubavi i porodici? Predivne ste obe. Nemamo mi sad kao to. Ne, to je samo zato što sam ja prestigla do tog trenutka da imam osobu s kojom bih imala porodicu, inače... Mislim da smo obe dosta posvećene i poslu i karijeri i umemo da budemo jako vredne i stalo nam je do toga, ali također smo jako posvećene porodici i tim nekim kućevnim domaćinskim stvarima. Ja ne kuvanju, ali ja sam super čistačica, a Marina kuvanju i svim tim tako lepim ugođajima. Ovo je pitanje za mene, Tamara, da li si zadovoljna Zetom? Ja moram da kažem da sam najsrećnija što sam mnogo zadovoljna Zetom. Brat Johnny je ozbiljan car i zadovoljna sam ne samo zašto je on stvarno dobar momak, divan momak sa nekim ispravnim vrednostima i što su divan par ovako i estetski i emocionalno i mentalno i svakako, nego što i vidim koliko on ju lepo voli, koliko ona njega lepo voli, koliko su oni divni zajedno. To se Marina i ja stalno zezamo kako se Marina udala za svoju sestru, pošto smo Nikola njen i ja jako slični, zato se ja izezam između ostalog brat Johnny. Ja boljeg Zeta bukvalno ne bih izabrala, a ja sam... A ona ga je bukvalno izabrala? A ja sam ga bukvalno videla kad smo jednom zajedno izašli, rekao Marina, tiči svoj momko, vidi kako je super. Ali šalu na stranu, ja sam ona osoba, kao što smo rekli na početku, koja veruje da kada vam je do nekog jako stalo, da morate mu sumešati u život kada vidite da u nečemu greši. I ja se bojim da je Marina izabrala nekog muža koji ja smatram da nije dobar za nju, da ja ne bih mogla zarad mira u kući da prećutim, ja bih morala da pričam o tome non stop. Tako da, hvala Bogu po sve nas što je Johnny car i što mi se jako, jako sviđa. Kada ste odlučili da se odvojite od roditelja i počnete samostalan život, Marina, ti malo pre nego što si upoznala Nikolu? Pa da, ja sam imala želje još ranije, kad sam počela da studiram, jer sam nekako svi sa mog fakulteta su živeli već samostalno. Tako da mi je to nekako bilo onako primamljivo. Međutim, nisam jer je bilo i glupo, studiram na Novom Beogradu, a živim u Zemunu, zašto bi sad uzimala stan, zašto bi, okej. Jednostavno nije bio trenutak. I pre nešto... kao starija sestra i dalje živi u kući. Ajde, da, kao starija sestra tu i dalje, pa kao... Pa onda kada sam, pre nego što sam upoznala Nikolu, te godine sam se baš dosta posvetila biranju stanova i kao gledanju za iznajmljivanje. I onda sam upoznala Johnny-a i Johnny mi je posle 2 nedelje ono, zabavljanja rekao kao nemoj, kao iskuliraj sad malo sa tim traženjem stanova polako, kao gde žuriš, kao sačekaj malo. 2 nedelje kasnije, bukvalno 2 nedelje kasnije sam se preselila kod njega potpuno spontano. I to je bukvalno je stalno bilo kod njega i mama je samo rekao okej, okay, Marina, kad ti seliš kod Nikola? Ona kao pa ja sam mislila za 2 nedelje, mi kao šta? Ja sam se preselila od kuće kada sam imala 26 godina, ja mislim, i to nekako, ja sam u tom periodu već radila nekoliko godina, mislim, radila sam u tom trenutku kao menadžer prodaje u kozmetičkoj kući jednoj, u Oriflame-u, kao nije jednoj, nego u Oriflame-u, i imala sam super platu, imala sam super uslove, stalan posao, i moje drugarice koje su zarađivale u tom trenutku duplo manje od mene su živele sami, kao bilo, ok, šta te sprečava, znači,
i radiš, zarađuješ, imaš stalan posao, kao i sve to. Međutim, meni je toliko bilo lepo s mamom i tatom, ja sam voljela te naše zajedničke doručke, tu energiju uvek u kući, ja volim sa njima o svemu da se savjetujem, neko su bilo ok, meni se stvarno ne žuri, iako su svi moji jedva čekali da mogu da se osamostale. Međutim, onda u jednom momentu me je puklo kao ok, pa kao ako to sad ne uradim, kao kaću, kao vreme se izvuče, i bukvalno sam donala odluku i rekla ok, do rođendana moram da se preselim, i 25. na 26. rođendan sam se, ja mislim, preselila bukvalno ono, u mjesec dana, kao ok, kao idem i to je to. I moram da vam kažem, u početku uopšte nisam bila oduševljena, posebno što nisam imala sve od stvari što mi je trebalo i tako dalje, ono sama kao čudno i tako dalje, baš mi je bilo ono, ne ustanem ujutru kao nemamo, pravimo doručak svi zajedno i tako. Međutim, posle tipa par nedelja sam se stvarno navikla, onda u nekom momentu došao i Louis da živi sa mnom. Da li se i Marina interesuje za estetski zahvat i divne stobe? Za Marinu estetski zahvat kada namažem mleko za telo, a ozbiljna operacija kad uradi peeling. Znači, to je ono, ozbiljna operacija. Dobro, sad ti sad pamtiš stvari koje su ranije bile. Od prošlog puta kada si me isprozivala, ja sam promenila sve. Počela sam da radim ozbiljno često peelinge lica, peelinge celog tela. Svaki put se mažem posle izlaska iz kade, pogotovo sad što sam trudna pa mažem i različite Dobro. Kreme na različite delove tela. Imam tonike silne za skidanje šminke, za skidanje nečistoće kože, za skidanje ne znam čega. Ne, Marina ranije stvarno bila ono tipa, ali stvarno imala sreću u toj genetskoj podeli, u smislu da da, nije morala koriguje usni, mislim, nisam morala ni ja, nisam imala ovakva crtica na tatu, pa onda Carmen gore nije mogao, ali realno ti ranije si bila onako malo batica, u smislu okupa se, opere kosu, pusti kosu prirodno da se osuši, kosa se posloži, znači kao sa reklame, a ja se ono feniram i dalje, kosa nešto čudna bila, ali u svakom slučaju Marina nije otvorena za to, nikad nisi, ti nisi radila ni mezoterapiju lica. Šta? Sa iglom? U životu. Nisam, ni hemijski peeling ništa. Ne. Ali hemijski peeling, jesam. Idem na tretmane i radila sam hemijski peeling, ništa što ima iglu u sebi nisam radila. Kaže, tri osobine koje bi uzele jedna od druge. Moć pregovaranja. Marina kao ništa ne bih uzela. Ne, Tamarinu moć pregovaranja. Ti pregovaraš kao u seriji Suits, bukvalno. Ne znam kako ovo kako da ga uokvirim u osobinu, ali bih jako voljela da sam u mogućnosti da izgovorim svoje emocije na pravi, znači da tu verbalizaciju. Da verbalizujem svoje emocije na način na koji ti znaš da ih verbalizuješ. Jeste, ja stvarno sve mogu. Ja ih osetim i one prođu, ja ih isplačem i to, ne znam da ih verbalizujem tako dobro kao ona. I da konkretizujem sve što želim, nekako da ga konkretno prebacim iz misli u delo. Jako zanimljivo. Ja bih definitivno voljela Marininu čeličnu disciplinu kada je hrana i trening u pitanju, jer ja sam osoba koja sve voli. Znači, ja sam sad uzela ovaj Purple Premium, prethodno sam bila na detoksu, to mi uopšte nije teško, ja uživam u tome, sve ću da ispoštujem, ali isto tako kad mi neko kaže kada nisam na detoksu, hoćeš pivo, ja kao hoćeš kolačić, ja kao duša mi se obraduje i tako dalje. I vrlo lako ja smislim razlog zašto je potpuno u redu da, ako sam, na primjer, doručkovala taj detoks, neki doručak, da je potpuno u redu da za ručak bude malo krompirića s tome što jedem. A Marina je od onih koji kada neke stvari zacrtaju i rade, ona stvarno ima baš u tom smislu disciplinu. I generalno ima disciplinu u životu, to je trebalo videti kad je ona išla na fakultet, kako je taj period izgledao, znači to je bilo buđenje u zoru, spremanje pet obroka za fakultet, trening, sređivanje, ceo dan rad na fakultetu, posvećeno, tak, znači ume da bude kao mašinica. Volela bih da imam tu Marininu, taj Marinin dar, da sve tako nekako lepim napravim. Ja recimo umem to da napravim, na primjer, kad je interijer u pitanju, mislim sam za to talentovana, onako da skockam neke stvari, umem sebe da sredim i ljude i tako, ali Marina ume da napravi ugođaj od nekih stvari, znači od toga kada sprema obrok, na primjer, sama sebi, što je to divno aranžirano, da ne kažem tek za druge, do toga što ume da recimo mačku kada mazi stavi u tako lep položaj da mački bude ultra udobno.
A ljudi, ovo je sad banalno kad ja pričam, vi ne shvatate kakva je to veština realno u životu, zato što to se prenosi na sve, ja samo dajem banalne primere. Voljela bih da imam za neke stvari tu Marinu prilagodljivost. Ja nisam preterano prilagodljiva osoba, mnogo sam poradila na tome, značajno sam bolja, stvarno značajno sam bolja, ali ja sam generalno bila prilagodljiva kao bandera, otprilike. Znači nula prilagodljivosti, ja sam stvarno radila na tome. Kad kažem nula prilagodljivosti, mislim nisam umela da se prilagodim društvu koje me ne zanima, nisam umela da se prilagodim situacijama koje ne smatram da su u skladu sa mojim vrednostima, nisam mogla da se prilagodim, ma čak ni da probam brokoli, ako mi se brokoli ne sviđa, znači neće mi duša. Između Marine i mene, Marina ume da se ovako iznervira i da onda eksplozija. Splasne. A ja neću se tako često iznervirati na taj način, ja da budem taktična. A to je upravo to. Al to je upravo to što sam ja prilagodljiva, pa skupljam od svakoga nešto, pa i onda pukrem na najgluplju glupost zato što ja više nemam gde to da skladištim, a Tamara jednostavno neće nešto i neće i to je to. Znači ne možeš da je nateraš taman bogotac, da si nema šanse, znači ne možeš. Ona to neće. Kako se neguje tu noć, šta jede, kakva je kosa, sada izubio tu noć. Jao. Meni... Kosa je ovako debela, znači ovakav je rep, bukvalno. Da. Zubi su jako lepi. A vitka si isto kako si bila pre, samo imaš stomak. Ali jeste, vitka si kao što da. Si pre, samo imaš stomak. Ne znam, nešto se čudno dešava, iskreno da vam kažem. Ali neguješ se? Negujem tako? Se jako, jako se mažeš često stomak, mažem. Mažem se, da mažem se dva puta dnevno, celo telo i stomak još jednom, to sa svim onim debelim kremama, masnim. Toliko da moram da iskuvavam posteljinu. Ja, užasno. Što mi ostane tako masno svaki Doni, brate, dan. Izvini. Kosa mi raste neverovatnom brzinom i ne prlja se uopšte. Znači, tek ono neki tamo neki dan i to ako baš ostim kad ispletem kikici to pa tek tad vidim da mi kao se prlja. Nokti mi rastu isto neverovatnom brzinom. Primetila sam da mi rane od mačke se zaceljuju mnogo brže. Tako da generalno cijel taj proces rasta. Zanemari to je da rane od mačke. Ne, pa dobro, kao pošto si igramo stalno. Dobro, ali... Vodim jako računa, vodim računa šta jedem. Ali nije da ne jedeš, nego jedeš ono. Ne, jedem sve normalno, ali ne pojedem recimo količinu koju bih inače pojela. Jedem recimo sad i pitu i hleb i ovo i ono, ali zaista se ne prejedam, nego jedem više obroka u toku dana i to je to. I treniraš. Pa sad ne. Sad ne više. Sad ne, zbog zdravstvene situacije i zbog svega, stvarno sam odlučila da neću da se nerviram bez veze. Dobra, ali išla si na, da, išla sam na jogu, išla si u šetnje, Jako sam aktivna, pa dobro, ja sam jako aktivna. Ja se popremam na merdevine pa čistim. Sad ideš na kickboks. Nikola mi je rekao pre neki dan, kaže, možeš i dobro ovdje u obrazinu. I od tad niko nije vidio Nikolu. Mislim, je bilo to. Mislim, smo odgovorili na dovoljno pitanja, ima još milion pitanja, ljudi, ovaj video će trajati zauvek, tako da vas pozdravljamo i naravno pišite nam šta biste volili da gledate u rubrici Tamarina. Shvatam da ćemo bebu da snimimo sigurno u februaru, jer mislim, ne možemo da damo sad ne znam koliko odmora, od momenta kad se rodi, paf, odmah ideš u rubriku. Pišite nam teme koje želite da obradimo u januaru i vidimo se uskoro u narednom vlogu. Vidimo se. Ćao.